zarastem i cipela su mi mala. Ne rastu deca samo od mesa, mleka i voća. Deca najlepše rastu kad ih vola i hvala. U ovo moje detinje carstvo, kad odem u vrtić, dodam drugarstvo. Dodam i priče i pesme i boje, dodam osmeh na lice svoje. U svom gradu rastem i živim. I sreću sa mnogima delim, zato hvala ti odrasle svete, što brineš da se životu veseli i budem zdravo i sreću. Janja, Lena, Hana, Danica, bravo. Kako se svi su promestili? Da. Moj pirot srce ima i srcu ljubav čistu. Pirot ruke širi svima, svima radost pruža istu. Moj grad čuva i pazi, čovek jedan, pametan, učitiv i vred. On nesebično brine o svima nama, a naročito o deci. Da ne budemo nesrećni, ugroženi i da niko od nas ne bude gladan. Pitate se ko je? To je naš gradonačelnik Vasić Vlada. Sretna sam što u ovom gradu živim i svakim danom mu se više divim. Šetala sam gradovima raznim, mnogo čari sretala sam tad, ali nigde, nigde nisam našla to što ima moj voljeni pirot grad.